što ima... Zato ja mislim da možda bi jedna simbolična blokada bila... Šta bi nije konkretno značila simbolička blokada? Tu postoji info-punkt koji je od 0 do 24, da možda 10-ak studenata bude, ali da naš proces teče, da se pokaže da mi jesmo za studentske zahtjeve, ali da obrađujemo i naš program. Kaže da mi stvarno jesmo za studente. Isto tako možemo da se dešava. Ja bih rekao da su arhitekti